Novi projekti naših atraktivnih zvezda uveliko su u pripremi. Neki od njih vredno rade na ekranizaciji novih pesama, druge se pripremaju za inostrane turneje, dok svi istovremeno žele da izmene lični opis. Ako ostanete sa nama u narednim minutima, upoznaćete i specifične kućne ljubimce jedne javne ličnosti. Dobrodošli u još jedan Grand News. O tome se radi, ja ne želim da me hapse. Jer ja nisam kriva zbog toga. Pa ja pijem čaj. Od kamilice. Da. Sa malo limona. Filimon i Lili. Tražili smo srpska imena. Lili nije baš srpski, ali može od Ljiljana. Lili. Ja ih maltretiram, oni su navikli na mene. U stvari, ja sam plavuša, razmišljam kao plavuša i to sam ja. Veče to patim za tom plavom bojom, zato što sam prirodna plavuša i onda mi je krivo bilo. Sam bila dugo crnka, onda smeđa, brineta i tako dalje. Grandiozna kamera prisustvovala je snimanju provokativnog spota za novu pesmu Mije Borisavljević i MC Stojana. Upozoravamo vas, dragi gledaoci, na veliku količinu seksipila koji ćete videti u narednim minutima, a saznaćete i razlog zbog kojeg se Mija premišljala kada je u pitanju snimanje ove numere. Nije to ono što ti se učinilo. U jednom prestoličkom studiju zatekli smo Miju Borisavljević i MC Stojana u vrlo provokativnom izdanju, a sve zarad kadrova spota za njihovu duetsku pesmu, koja još uvek nije dobila naziv. Znači, tema pesme je jednostavno devojka koja je fatalna, u kojoj su svi zaljubljeni. Vidio sam nju u tom projektu i ja sam to njoj poslao i to s njom svidjelo. Bojala sam se u početku, pošto ima tu nekih reči koji su bile malo vezane za ove... Bila je sumničava, da. Da, bila sam malo sumničava. Pošto se neke ove reči odnosile baš konkretno ovako na mene. I onda sam pomislila da bude malo, da ne izgleda malo kao provokacija. U oči me gledaš, opa ko atomi prija, gledaš me, a ne daš, to je provokacija. Zanimalo nas je da li Mija provokacijom smatra to što se u tekstu pesme spominje da ispod haljine ne nosi ništa. Nije to, ma da, to je sasvim okej. A onda smo se prisetili da se takođe spominje i policija s kojom je Mija nedavno imala posla kada je njen privatni život u pitanju. Bilo je nešto vezano za to, u tom momentu sam razmišljala ako možda malo previše, ali na kraju je to došlo da saradnje. Te stvari ima ko rešava i ko se time bavi. Jesam, branila sam se onako zakonski. O tome se radi, ja ne želim da me hapse. Jer ja nisam kriva zbog toga. Hej policijo, kriva sam, a slobodna. U slučaju nove pesme, policija bi da hapsi pevačicu zbog mnogobrojnih muških srca, koje je ona navodno ukrala. Ne vodim statistiku, stvar o tom. Sa tobom bih se topila u ovim hladnim noćima. Ugasi žar u očima, jer ja na tebe otkida. Nismo mogli da ne primetimo da je ovaj dvojac oskudno odeven, a studio nezagrejan. Baš je samo da gledate spot i da uživate za jedno 10-15 dana, a to šta smo mi radili da vam bilo hladno i šta se tu desilo na kraju i pre toga, to je manje bitno. I ovde je pre svega jako hladno, znači ima ja mislim jedno 5 stepeni, 6, 7 i tako da imamo tu gde da se grejemo. Naša kamera usnimila je i da su se Mija i Stojan zagrevali određenim napitkom, čiji tačan sadržaj nismo uspeli da saznamo. Pa ja pijem čaj od kamilice. Da. Sa malo limona. Ja bez njega. A ja bih se s tobom topila, al ne bih ti to priznala, da nisam popila. S obzirom na to kako je snimanje počelo, zanimalo nas je kakve li će biti ostale scene. Sve za sada ide kako treba, malo sporije nego što smo planirali, ali mislim da ćemo završiti do 1-7 litru. Ne znamo do kada je snimanje tačno trajalo, ali uopšte ne sumnjamo da će isprovocirati sve, a posebno muški deo publike. Pa čak ni da si lud. U poslednje vreme Katarina Živković sve više pobuđuje pažnju javnosti, uglavnom zbog privatnog života. Ponovo je postala plavuša, te nam je poverila zbog čega se odlučila na taj korak, ali i da li kao takva ima više uspeha kod muškog roda. Žurim, ne treba nam romantika, blizu sam tvojih usana, hvata me panika.
Ova godina je za Katarinu Živković započela vrlo radno, te se mlada pevačica nada da će se ostvariti staro verovanje da ko vredno uđe u novu godinu, ista će mu biti plodonosna. Ja nemam vremena da se odmorim. To je malo nervira, ali i kad je neko previše vremena za odmor, onda se i tad nerviram kao dosadno mi je. Naravno, učenije sve to se ne može ugoditi nikada. Zanimalo nas je šta to pevačica radi kada ništa ne radi. Ja imam neke svoje rituale, uglavnom volim tako da se osamim, da isključim telefon, gledam filmove, gledam u jednu tačku, eto čisto da malo imam neku meditaciju. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša. Ovih dana Kaća ponosno nosi novu boju kose, te smo se zapitali usled čega se desila ta promjena. U stvari ja sam plavuša, znači ja sam plavuša i razmišljam kao plavuša i to sam ja. Večito patim za tom plavom bojom zato što sam prirodna plavuša i onda mi je krivo bilo. Sam bila dugo crnka, onda smeđa, brineta i tako dalje. Odmah smo pomislili da je možda imala više sreće sa muškarcima kao plavuša. Ja nisam imala sreće sa muškarcima ni kao plava, ni kao ja mislim jedino u zeleno da se ofarbam. Ili u narandžasto, na primjer. Crveno obuci, nek sluti na radost. Budući da smo je dobro smotrili, zapitali smo se i da li se opredelila za crvenu haljinu kako bi privukla ljubav. Pa ne. Ne, dopala mi se haljina, bila mi je lepa. U stvari, meni sve sluti na ljubav. Lutilo, ovde ima hiljadu stepeni, gori noć, gori ovaj alkohol u meni. Pitali smo Kaću da li nam to poručuje da ima novosti na njenom ljubavnom planu. Stvarno je to za sada ovako, ravna linija. I to je možda i dobro. U mom životu se u suštini ništa ne dešava, ali ja uvijek težim ka lepim stvarima. Ali, kad bi se pojavio neko pravi, neko ko je zaista pravi, ja si joj ne bi pričala o turnijama. Pevačica se nedavno poigrala sa određenim programom i okačila na Instagram sopstvenu fotografiju, ali sa očima zmije. A nisu zmijske, to su mačije. Ima jedan program na internetu što sam skinula kao za Photoshop lica i onda dodajete oči, to jest mislim dodajete oči. Menjate boju očiju, dodajete oblik i tako dalje. Meni to bilo zanimljivo. I onda sam svoju facu tako sredila da izgleda kao da sam vazemaljac i meni to bilo super. Čitala sam komentara, joj, fuj, pa kao, pa na što ovo liči? Pa naravno, šalim se. Osim što vredno snima nove pesme, pevačica se lagano i priprema za turneju po Australiji, u kojoj će slobodno vreme koristiti za sunčanje. Žuri, žuri, na zave i ne hvatano, zbog tebe noćas, otkino sam totalno. Na snimanje emisije Grand Show Maja Nikolić došla je u društvu sina Lazara, koji je sa sobom poneo i guštere, ili ti njegove kućne ljubimce. Sve o specifičnoj nezi guštera, ali i odnosu vlasnika prema njima saznaćete u narednim minutima. Dok se Maja Nikolić pripremala za snimanje Grand Showa, njen sin Lazar upoznao nas je sa njihovim kućnim ljubimcima. Filimon i Lili, tražili smo srpska imena. Lili nije baš srpski, ali može od Ljiljana, Lili. Ja ih maltretiram, oni su navikli na mene. Saznali smo da su im repovi vrlo osjetljivi, te da bilo koji dodir istog može biti smrtonosan. Pa oni žive u svom terarijumu. Oni se vole. Nikad se nisu posvađali. Jedino samo ako jedan stane drugome na rep, onda... Oni kad stanu jednim drugima na rep, ne mogu ništa, ništa ne mogu. To mu je kičma i onda to ga boli. Ona zalepi prste, stavi i gledaj. Ne može da padne. Samo pazi da ne dođe tebi na grudi, može da te boli. Nisam ni svesna koliko sam bolesna. Zapitali smo se kolika im je sloboda kretanja u Majinom domu. Ne smiju da šetaju, onda ću ih izgubiti, onda ne mogu da ih nađem. Poješće, imamo u kući jednu veliku mačku, poješće ih mačka. Imaju na terarijumu stene i oni mogu da stoju ovako ko muve, a mogu i na glavački. I čime se hrane? Hrane se bubama, to sam rekao. Pevačica nam je otkrila da gušterima posvećuje dosta slobodnog vremena i da obožava da deli nežnost sa njima. Ja onda se ja stalno ljubim sa njima, oni se ljute jer ne vole da ih ljubiš i stalno su navikli da se penju po
Stalno su navikli da se penju po stenju. A jedu ovolike bube, jedu buba švabe koje su veće od njih. Mrežu sam ti ja isplela, sa dva svoja bedra bela, u njima se mulja krije pogodila i još se nije. Što si sladak, hoću da saslušate moju novu pesmu Šušu. Ja sam stvarno zadovoljna pesmom kako sam napravila. Vidi kako se ljute. Slični su žabama, jer kad ih pritisneš ovde, njima se evo, diže... Ljubi, lazi, ljubi ovde, idu oko, idu drugo oko i ljubi. Čini se da nega ovih ljubimaca nije mnogo zahtevna. Dišta oni jedu jedan put nedeljno, piju vodu jedan put nedeljno, pare se jedan put u dve godine, tek 2016. će imati ovaj bebe. I mnogo su fini, nemaju zubiće, evo imaju samo jezik i trpe sve što im radimo, ništa ne čuju. Jer ja sam zmija, a ti si žaba, žaba, možeš da bežiš, ali džaba, džaba. Maja će se uskoro osmeliti, te će udomiti i nešto malo opasnije. I sad razmišljamo da uzmemo jednu malu zmiju i da si igramo sa zmijom. Ma kako, ja ne pitam Lazu, što je... Ja ću guštere pa ćemo da vidimo ko će da se... Znači oni uopšte nisu nezgodni za čuvanje. Iako je Lazar negodovao u vezi zmije, čini se da Maji niko neće stati na put da ostvari svoju zamisao. Bilo bi nam zadovoljstvo ako biste nam na Facebook stranici pisali utiske kako o današnjoj, tako i o svim prethodnim i narednim emisijama. Trudimo se da svakim danom budemo sve bolji i bolji kako bismo zadovoljili vaše velike apetite. Do narednog viđenja šaljem vam grandiozni pozdrav!